Ćao, dragi moje, obećala sam da neću da budem toliko dugo odsutna i ovo kao da sam naučala napamet, pošto ga pričam već treći put. Prvi put mi je bio blurry video, tako da sorry. Ostaviš sorry, sama sebi trebam da kažem sorry zašto snimam po drugi put. Uglavnom, htela sam da vam pričam o upoznavanju menje, bože me sačuvaj, mene i muža. Kao što svi znate, ja sam ranije živjela i radila u Dubaju. Ja i muž smo se upoznali u Kavali klubu. Fora u tome što smo se mi upoznali bukvalno dva puta, zato što sam prvog puta kada smo se mi upoznali, to jest on je hteo da priđe da se upozna, poslao drugaricu kao da se upoznamo. Međutim, ja to nisam želala. Zašto? Zato što je bukvalno dva sata pre toga prišao njegov drug sa njegovog stola, nebitno, to je naš kućni prijatelj sadašnji, Šakarim se zove iz Uzbekistana, prišao i hteo da se slika sa mnom. On bukvalno ima tada, dobro sad nema, smršao, ima 100 kg trenutno, je tada imao oko 200 kg, znači bukvalno je bio ogroman i ono kao zamolio da se slika sa mnom, rekao ajde važi. Ja se slikala, posle dva sata pred kraj, pošto se u Dubaju se završao u 3 sata noću i pale se svetla i to je to tipa fire on. On pošao je drugaricu, sećam se Nastija, kao da se upoznamo i ono kao u fazonu, aha, sad se slikao, bukvalno pre dva sata se slikao tvoj drug sa mnom, sad ti hoćeš konačno sam da se upoznaš, nisam ti ja, znate ko, aj ćao. I to je to, i ode. Znači, nismo se upoznali. On je mene zapamtio. I dan danas mi priča, ja ne znam šta je toliko bilo posebno na tebi, kaže, meni je tebe Bog poslao, zato što uvijek me imitira, ja sam tada imala nadograđenu smeđu kosu i uvijek sam ovako radila. Stalno. I onda me i dan danas imitira, znači ovako se pazi, ovako pokazuje što sam ne radila. Uglavnom sad to ne radim, nemam takvu gestikulaciju, tipa sad radim malo drugačije, nebitno. Uglavnom to prođe tako. Posle dva meseca ja izađem sa drugaricom u Kavali klubu, tad sam radila kao PR menadžer u Kavali klubu. Tad sam već dala otkaz kao executive hostess u Budobar, zato što je trebalo da se radi po 11 sati i nisam imala vremena da operem kosu, a kamo i da živim normalan život. To je long story short. Ja krenem, bila sam u Separeu, tada ne znam ko je gostovao, bila u Separeu na vrhu, pošto ko zna ko je bio u Kavali klubu u Dubaju, zna da imaju onaj donji deo i imaju još neke VIP lože koje se ne otvaraju konstantno, ali kad je već velika gužva, one se otvaraju. Mi smo bili gore, ja sa drugaricom bila na žurci, ja se spustila dole, krenula do toaleta. Kirill je bukvalno bio tri stola, tipa toalet je ovamo, on je bio ovdje, nebitno, ja moram da prođem tu pored. I mene hvata drug odatle, pošto svi živi koji radimo tu. Ne znam sad da li da pričam i mene, neću, što ima mnogo ljudi koji rade u Dubaju i znaju 100% te ljude o kojima mogu da pričam ovdje i ne želim to da radim. Da ne palim staru vatru kad krenu sad ispitivanja. Uglavnom, mene drug, da kažem, neću pričam bukvalno sve, zato što neću da odajem baš ceo svoj život, nebitno. Kao, e, Mico, gdje si? Ja se pozdravim. I on kao, ajde s nama, ja kažem, ne mogu, gore sam sa drugaricom, kao, ajde na pola sada. I bukvalno u tom trenutku se moj muž okreće, on je sipao šampanjac, okreće se i drži dve čaše sa šampanjcem, gledam u oči, onako smeje se. On bukvalno beli zubi, taman, plave oči, onako, znači, lep. Ja onako stala i rekao, dobro, ajde, ostaću kao malo. Znači, bukvalno kao krete neki. Ja ne znam kako to da vam objasnim, ali to je ono kad kažu, kad upoznaš svog čoveka, znaćiš. Tipo, znaćiš da je to on. Kao što i moj muž dan danas priča, posle te noći kad smo se upoznali, kad je to bilo sa šampanjcem, ja sam njemu dala posle sat vremena broj telefona. Prvo nisam htjela da mu dam, on se ljutio, ne znam nije šta. Mi stali tamo, pričali kao rukama, nogama, mislim, ono, u diskoteci baš i ne možeš da pričaš, kao malo nešto igrali, levo, desno. I to je bilo to. Uglavnom, ja njemu dam broj telefona i on me za sutradan ili posle dva, sutradan, ja mislim, me zvao na sastanak, ne mogu se setim. Ali on meni kaže da je sa tim, sa drugom, ne sa tim Šakarimom sa kojim se slikala dva mjeseca pre toga, nego drugi drug, Moldi, ne, s njim ne družimo. On je njemu rekao, sedeli su posle žurki, bili su u hotelu, sedeli u lobiju i on je rekao, ona će meni da rodi sina. I njemu Moldi kaže, tipa, si ti normalno, ti si popio previše, on kao, jesi pijan? Kao, nisam pijan, kao, ozbiljno ti kažem, i Moldi ono kao, aha, tipa, dobro, mislim, ne znam šta da mu kaže, prvo kaže, ti si pijan. On kao, ne, i on kao, dobro, mislim, šta će da mu kaže. Uglavnom, kad znate da je to vaš čovjek, vi to znate, ili dečko, jednostavno to nekako ide od ozgo i to uvek, mislim, ima dosta ljudi koji tako kažu, znaćete, bukvalno znaćete. Uglavnom, on meni, u stvari to je cijela priča kako smo se mi upoznali, kreće prvi sastanak, na prvi sastanak on dolazi sa
velikim buketom ruža i bombonjerom u obliku srca i tamo su bile one, mnogo lepo. Bilo je, sjećam se da je bila ljubičasta plišena kutija sa duplim dnom i tamo su bile razne čokoladice, onako slatke. Uglavnom, naš prvi sastanak je trajao 3 ili 4 sata. Mislim da je trajao 4 sata i sve to zbog čega? Zato što ja nisam znala ruski. On nije znao engleski. Znači, mi smo se bukvalno sporazumevali na... Mislim, znao engleski bukvalno 3%, ono kao hello, how are you i ne znam ja šta. Ja ruski nisam znala, sem zdravstvice i paka paka i do svidanja i to je to. Mi smo se sporazumevali na srpsko-rusko-engleskom jeziku, rukama, nogama. On je meni objašnjavao čime se bavi, tako što mi je pokazivao ovo, ono. Znači, naš, kažem, prvi sastanak je trajao 4 sata. Ja se sećam da sam ja... Tada, evo, devojke smo pa ono, obukla sam bila krem pantalone, Jimmy Choo krem sandale koje su na 15-16 cm ili više, zato što ona bila platforma i ovo su, bukvalno su bile cipele sa podijuma koje nije Jimmy Choo pravio za normalnu prodaju, nego su bili sa podijuma, dolazili u Dubai, nebitno. Uglavnom, mnogo su visoki, to sad tako kažem, i uske i neudobne. I mi smo posle 2,5 sata sedenja počeli da šetamo, znači moje noge, ja ne znam, znači ja nisam osjećala prste, bukvalno sam ih pozadje otkopčala i kao onako šetala i još je to sve na prvom sastanku da on to ne probali. Znači mi šetamo, imali smo sastanak, da li smo u Alkasaru, koja je u Dubaju zna, ili nebitno možda provjerite, nebitno tamo sedeli, uglavnom tamo je veliki onaj, ajde kažite. Uglavnom možeš da šetaš satima i satima i mi smo krenuli da šetamo i ja sam htjela da se ubijem zato što su mi noge, ja mislim da mi je jedna noga bila krvava, ja više nisam mogla, znači na kraju sam rekla molim te da sednemo na bagi, da me odvezeš do taksije pošto ja više ne mogu, znači ne mogu i on kao jao što mi nisi rekla, ja kažem pa šta da ti kažem, kako da ti kažem, kao ne znam kako da ti kažem, mislim mogu da ti pokažem, ali on kao sramota bedara blam i to je to, uglavnom to je naš prvi sastanak. I to je to. Poljubili smo se mi na 3. sastanku, samo je bilo smok kad sam izlazila iz taksija i to bi bilo to. Mislim da vam je dosta za danas, grlo mi se osušilo, mogu da odahnem. Eto, rekla sam vam ukratko, nisam baš sad išla u detalje, ili jesam, ne znam, uglavnom pišite komentare, nadam se da vam se dopalo. Ljubim vas, ćao!